Veliki pozdrav sa Beogradskog sajma tehnike 2025. godine. Nalazimo se sa bratom Bojanom Debeljačkim, čovekom koji je zaposlen u firmi VAR System, od koje smo uzeli Kempi X5. Boki, veliki pozdrav, šta da ti kažem? Dobrodošli. Bolje vas našli. Šta imaš da I nam moraš da sečeš video. Nema veze. Nema veze, ovo je spontanost. Šta imaš da nam kažeš o firmi VAR System? Pa evo ga, već 9. godina kako postojimo na tržištu, što se tiče baš konkretno kao VAR System. Znate i sami, zastupnik smo Kempija, oprema za zavarivanje, svi mogući postupci, TIG, MIG, MAG i REL. Tako, evo možete vidjeti koji su. Da, inače Bojan naš, možeš slobodno da snimaš, Bojan je naš prijatelj, postao i kućni preko same firme i kupovine njihovog uređaja, gde sam je čovek i bavio se zavarivanjem i drži obuku zavarivača ispred firme VAR System. Boki, brate, sve u svemu, Kempi number one. Number one. The best. Da, veliki pozdrav za sve pratioce Stvaraonice Đurić i gledajte nam se u nastavku. Svako dobro.